Jurek, digni glavu. Dobre, sve, veselje. Jure, molim te. Pojdemo u oči. Pretpostavljam da je to akcija zbog koje ste ovdje večeras. Molim vas još jedan aplauz za ovog momka. Zavolit ću Tibora Pukanja iz Kalifornija Fitness Sporta da uđe i uruči pehar. Ajde Srbine, ne daj se brad. Thank you.
Pa slova rode, morat ćemo dobiti pobednika, ako što mi sada ćemo za koju se tijela se kudi. Jednoglasno, odlukom sudija, to je tako mišao. U svojom ruku Milan Dragić! Ovo nije bilo loše prezeće. Čekaj vas tako i bolje do kraja.